Njima nisu potrebne nagrade i pohvale. Oni to kažu rade jer žele da pomognu drugima. Niški davaoci krvi na Svetski dan davalaca bili su gosti u gradskoj kući gde su im tradicionalno uručena priznanja. Motivi su da bi pomogao narod, odnosno bolesne, kao što i meni trebalo kad sam slomio nogu. 55 puta sa svojih 51 godinu kažu da sam najmlađi davalac. Nadam se da ću preko 100. Mnogo puta više sama se javljala nego što su oni mene zvali. Domaćica sam nikad u radni odnos bila nisam, ali mi je drago što sam davalac. U svetu milioni ljudi dobrovoljno, anonimno i bezrezervno daju krv, zbog čega se njihov globalni praznik obeležava 14. juna. Niš je jedan od gradova u Srbiji u kome krv godinama ne nedostaje. Davaoca oko 5000, a oni daju najmanje tri puta ove godišnje, to je znači negde oko 15000 davanja. To je sasvim dovoljno da nijedna operacija u Nišu se ne odloži. I već 10 godina, kako ja znam, nikad nijedna operacija u Nišu nije odložena zbog nedostatka krvi. Ovi ljudi daju život. Ne daju oni 450 ml krvi, oni nekome bukvalno daju život. I davalaštvo krvi u Srbiji je od uvek imalo, ima i dobre korene i bilo je u svim vremenima uspešno. Dobrovoljno davaloštvo krvi bilo je tema crteža učenika osnovnih i srednjih škola u Nišu, a 25 najuspešnijih dobilo je nagrade. U Crvenom krstu su zadovoljni jer najmlađi, kažu, idu u pravom smeru ka humanosti.